Početak jeseni tradicionalno je rezervisan za spremanje zimnice. Ovog petka Ivanjička pijaca bila je puna najrazličitijeg povrća koje se mahom koristi za pripremu zimnice. Nekoliko vrsta paprike, zeleni paradajz, šargarepa, karfiol, kupus, kornišoni. Prodavci kažu da je u odnosu na prethodne godine kupovina slabija, ali opet ima zainteresovanih. S obzirom kakav je dan i jutro bilo, opet zadovoljni smo. Ide. Šta se najviše traži? Paprika, eto, kupuje se i boranija, kupus počinje. Sad već kreće i turšija i ta deo zimnice, pa traži se i ova za turšiju, žuta, zelena, šarena, sad već više i nije baš striktno crvena. Kako su to. Cene? Pa za nas su pristupačne sad, potrošači uvek imaju, može i niže i tako. Ja mi se prodajem ovde pasulje, ove, luk i krompir. A ovi drugi prodaju papriku sve jedno ovde. Ali danas slaba cena. Slaba cena. Slaba, mislim, male cene su normalne, a i slaba prodaja. Nema naroda više danas, kiša i tako. Krompir. A što najviše kupuju? A kupuju luk crni, ovako nešto jeftinije. Pasulja po neko kilogram i malo krompira, neko drak, neko nešto. Krompir na 50 dinara, spao tak ispod 50 dinara. Po ovoj kiši nikako. A šta se najviše tražilo? Pa najviše ovi zeleniši, karfiol, paradajz, paprika, krastavčići, paradajz, crveni i to je. Mislim ono najviše, a ostalo ide sve. Kako su cene? Pa cene su iste kao i prošle godine. Mala razlika tamo vamo i to je to. Znači, redko ko oduzne kutiju dve paprike, gajbu dve paradajza, ne, sve 5 kila, 7 kila, 3 kila, to je to. Rijetko ima, uzimaju, ali rijetko. Nekad je se to nosilo po 4-5 gajbi, puna kolica. Pa paprika od 100 dinara, neki loši kvalitet, do 250 ekstra. Krastavčići? Od 200 do 300 dinara, oni najsitniji. Pa 250, pa tu. Pa pomalo, danas malo kiša nas izezala, ali u principu nije loši. Šta se najviše prodaje? Pa trenutno najviše crvena paprika zajvara i varuša, paradajz i to je bilo to, kupus nešto slabo, te kreće još mi je sezona. A koliko košta paprika, koliko je paradajz? Pa paprika sad trenutna cijena ovako za ovaj varušu je 200, paradajz ide od 150 do 250, sve zavisi, od krupnoće naravno, od kvaliteta. I kako kupuju ljudi, jel kupuju na manje količine ili više za zimnicu? Pa dosta je manje, od prethodnih godina baš je dosta smanjilo. A šta mislite, šta je uzrok? Šta je uzrok, nema narod pare. Nema, ne vrijedi, svugde se osjetila. Ali na pijaci su glavni potrošači penzioneri. Da nema penzionera, ne bi ništa ni bilo ni od pijaci. Narod gleda šta je jeftinije, to je najveći problem. Nije više bitan kvalitet, nego je bitno samo koliko šta košta. Kupcima je sa druge strane cena najveći problem, što se kvaliteta tiče, nemaju primedbe. Cene su visoke, 260, pa ono dole zavisi od kvaliteta i to. Tako da, pošto zakon ponude potražnje diktira cenu, i onda ništa nije neobično što su ove cene. Ja imam svoju papriku, upotrebio sam i, i upotrebljava i dalje. U svakom slučaju, u sobstvenoj režiji je jeftinije. U sobstvenoj režiji mnogo jeftinije, a ko ne vre, neka proveri. Šargarepa, kupus, krastavčići, zeleni paradajz, papriku. Za šta? Za šarenu salatu. I kakve su cene? Pa solidne. Jel ne mislite da je skupo? Pa, i jeste i nije, ali mora da se kupi. A jeftinije mi je da napravim. Ima više. Po statističkim procenama, prosečno tročlano domaćinstvo u Srbiji koje priprema zimnicu nabavlja do 20 kg paprike za ajvar, još 10 kg peče i ostavlja u zamrzivač ili tegle, potom još 20 kg paradajza za mlevenje i kuvanje, te do 10 kg kiselih krastavčića.